Poštovani gledalci, nastavljamo naš jutarnji program, vaša omiljena rubrika Pisma gledalaca. Evo čemu je reč. Rekao je da će da me kolje, da me diže u vazduh, da ako se osjećam ugroženo, mogu slobodno da se vratim u svoj Beograd, na Vračar, odakle sam i došla. Ne mogu ni da vam pričam kakve je sve pretnje izgovorio. Plašim se za sebe i svog sina, a sumnjam da mi je 2 psa i ubio. Ovo su reči očajne Aleksandre Rnjak, koja se pre 3 godine s maloletnim sinom preselila sa beogradske opštine Vračar u selo Kriva Reka kod Gornjeg Milanovca kako bi živela mirnim životom. Međutim, od septembra proživljava agoniju. Kako kaže, komšija MB, od kog strepi celo selo, pretio je ubistvom. Govori joj da će da je kolje i diže u vazduh. Krade pse iz njene odgajivačnice, a jednom je, kako ona tvrdi, umalo ubio samostrelom psa na njene oči. Da li je tačno da se lažni monah oblači u mantiju i predstavlja kao sveštenik, a to uopšte nije, s obzirom da je Žička eparhija odgovorila da on nije svešteno lice? Da li je istina da je ovaj lažni monah Aleksandri bacao eksplozivne naprave na imanju samo kako bi je oterao i ušao u njen posed? Da li je tačno da je on još ranije osuđivan i lečen od psihijatrijskih bolesti, a da mantiju nosi po potrebi kada ide u sud i institucije? Iako je očajna Beograđanka iscrpela sve pravne mogućnosti, ona više nema kome da se obrati i mi smo joj jedina šansa. Čućete ispovest žene o kojoj će pričati cela Srbija. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam na pozivu. Aleksandra, kad sam čula ovu priču, nisam mogla da verujem. Čuda se dešavaju, šta da vam O kažem. čemu se tačno radi? Pa evo, radi se o, da krenem hronološki, 2019. sam se odselila u selo Kriva Reka sa maloletnim sinom, radi mirnijeg života, uzgoja pasa, radi se o izložbenim psima koji žive u jednoj simbiozi, i kokoške, i mačke, i zečeve, i decu koje nam dolaze. I imamo, nažalost, komšiju koji nas od samog početka našeg doseljenja u Krivu Reku, kako bih rekla, teroriše na raznorazne načine. Sve je počelo nekoliko meseci po našem dolasku, tako što sam jedno jutro ustala i videla čoveka par metara ispod svoje terase gde ograđuje moje dvorište. Uzeo mi je nekih 7 ari placa, ogradio, pustio svoje ovce. Ja sam prišla, pitala ga o čemu se radi. On je meni rekao da ja nemam pojma gde je međa. Tu smo došli do konflikta, policije i prvih njegovih pretnji kako će mi zapaliti kuću, pobiti pse, oterati odatle i eto. Tad je bila prva pretnja. Tužilaštvo je na osnovu tih prijava pokrenulo postupak. Eto, to je bilo 2020. To je bio okidač. To je bio okidač. Mislim, okidač je uopšte moj dolazak u komšiluk, pošto je očigledno on imao ideju da uzurpira, da kupi to imanje od žene od koje sam ja kupila. Da, on je teo putem prava preče kupovine da postane vlasnik tog imanja. Jeste. Međutim, gospođa koja je meni prodala imanje, takođe i nju je maltretirao i nju je čupao međne znake, ulazio u dvorište i tako dalje i nije htela, prosto nije postojala šansa da mu proda. Tako da smo mi sačinili onda jedan ugovor o poklonu da bi bili pravno zaštićeni. I? Na šta je on sutradan, nakon potpisivanja ugovora, odmah otišao u kancelariju mog advokata u Gornjem Milanovcu i krenuo da pravi skandale. Da viče, da se buni zašto on to nije kupio. Naravno, pojavio se u mantiji, pošto se on predstavlja kao monah. Pritom ima ženu i 2 maloletne dece, male dece od, čini mi se, 4 i 6 godina, što je nemoguće ako je monah. Naravno, oni ne mogu... Tako je. Nemaju ni... Mislim, mogli su pre monaštva, da, ali... Da, ali kad su zamonašene. Tako je. I? Pa ništa, onda sam izvela geometre prvi put, 2020. On je bio prisutan, ustanovljena je međa.
Potpisao je zapisnik, bio saglasan, sve u redu. Tužilaštvo me pozvalo i on me pozvao, molio me da povučem, da se ne pridružim krivičnom gonjenju, pošto je već imao problema, osuđivan za nasilje u porodici, oduzeto neko oružje, imao je kućni pritvor. Ja rekao, ajde, zarad komšijskih mira i zarad komšijskih odnosa povučem prijavu i neko vreme je tu, da kažem, uslovno rečeno bilo mirno, mada mi je pratio me gde god ja tu i on, odem u komšiluk, vidimo on odmah prolazi kolima, gleda gde sam. Slao mi je sve moguće inspekcije, komunalne, veterinarske, građevinske i tako dalje. I to je sve to tako trajalo do avgusta 2021. kada je njegova žena po ko zna koji put pobegla od nasilja koje ja konstantno čujem, pošto smo tu prve komšije. Mir je u selu, nema saobraćaja, čujem tu decu kako vrište i kako on nju maltretira, bije i tako dalje. Ona je pobegla jednog jutra i došla je kod mene na vrata. Ja sam je iz najbolje namere primila u kuću jer je ona bila sva preplašena, u papučama ona koja je pobegla. Celu noć kaže da je provela u zamrzivaču u napuštenoj kući preko puta njihove kuće i da je pobegla, da je jurio, da je ubije i šta ja znam. I ja primim ženu u kuću, šta ću? Ona me zamoli da je odvezem u neki manastir u kom je ona boravila 2 meseca. Posle nekoliko dana me komšija zove i kaže, budeš li slučajno svedočila na sudu protiv mene, bit ćeš u velikim problemima. To je bio početak septembra 2021. Već krajem septembra iz moje odgajivačnice, iz mog dvorišta, nestaje pas. U tom momentu je moje dete, tada od 8 godina, bio sam kod kuće i gledao sam čin krađe kako komšija vuče psa i ubacuje ga u kombi i odvozi u nepoznatom pravcu. Dete se, nažalost, jako istraumiralo, što je ostavilo posledice i danas. Prosto nerado izlazi u dvorište, a živimo u takvoj prirodi, takvoj lepoti, pošto on je nastavio kasnije sa konstantnim snimanjem. I on i njegova nevenčana supruga koja se vratila posle 2 meseca, stalno nas uhode, snimaju, proganjaju nas prosto. Da, to je bio prvi pas. U novembru 2021. se ona njemu vraća. Prijavljuju me novac, mislim, što je suludo. Ona je došla u papučama i u trenerci. I zovu me telefonom, prete, izgovaraju pretnje. Nažalost, evo imamo zapisnik sa suđenja, zapisnik sačinjen povodom preslušavanja tog audio zapisa, sam ja snimila ceo razgovor. Pa on je izgovorio, evo neke segmente samo. Ona se boji jako, ona će meni da pravi problem, ona će sada pasti, ili ona ili ja, kraj, amin, psovka. Zbog ovoga i što je moglo da sačeka, sad će platiti. Koliko košta, nek košta. Dok ih ne ubijem, klati, poklati ih, sve jedno, greh na moju dušu. Ja nikad nisam opominjao. Ja sam ljudima ulazio u kuću. Ko će za nju da robija? Opravit ću je ja, pa šta ti misliš da je ona meni prva? Ona neće izdržati pritisak, nema šanse, ne može kuma tu da sedi doveka, njoj je frka burazaru žestoka. Onda se poziva na šiptare i besu. Opravit ću je ja kao da radim nešto što nikad nisam radio. Ima tu još izgovorenih reči. Da kažem, je li on... Znate kako, on se na sudu predstavlja kao profesionalni vojnik. Ja sam dobila informacije da je bio u Vukovaru 1991. godine i to je sve što znam. Ne znam kako je neko ko je u mantiji po potrebi monah, po potrebi profesionalni vojnik, po potrebi, vezano za psa, digresija sad, poligrafisti su dolazili iz Beograda zbog krađe tog psa. Tada je izvadio papir na kom stoji F dijagnoza i da je po terapiju.
i prosto je odbio poligraf zbog toga. Tako da jedna podvojena ličnost, ne znam šta je, da li je monah, da li je poljoprivrednik, da li je otac maloletne dece, da li je lečeni psihijatrijski bolesnik, vojnik, ne znam. Ne, ali to je, on mora da prestane vas da ugrožava. Tako je, on nas konstantno ugrožava. Mislim, vi živite sama samohrana majka sa detetom i on vas tako da maltretira. To stvarno nema smisla. Recite mi, ste obraćali policiji, je li to Gornji Milanovac opština? To je Gornji Milanovac opština. Šta rade, jeste obraćali policiji? Pa 1000 puta. Dobro. Sigurno. I? Tog novembra, kada sam snimila baš ovaj telefonski poziv, zvala sam policiju. Policijski službenik mi je rekao da ako se osjećam nebezbedno, da se vratim u svoj Beograd. To mi je rekao? To mi je rekao, da. Koje to godine bilo? 2021. Znam i ko je rekao, ne bih da imenujem. Treba da ga bude sramota kogod da je. Tako je. Dakle, vi ste sa Vračara odbacili ovaj građanski, da kažem, elitni život ovde u Beogradu i otišli ste na selo gde gajite pse, živite sa svojim sinom od 9 godina i doživite da vam to kaže jedan takav čovek koji radi u policiji, koji treba da vas to kaže jedan takav čovek koji radi u policiji, koji treba da vas zaštiti. Baš bi voljela da znam ime i prezime tog gospodina. Evo, meni ćete dati posle emisije, nećemo o imenima i prezime. To je bruka za policiju, jer ja imam svoje prijatelje tamo koji su vrhunski profesionalci. I ja ne želim da se o policiji priča na takav način zbog jednog čoveka. Nažalost. Koji će vas da vraća na Vračare, ste vi otišli. Nema on šta vas da vraća, nego treba da radi svoj posao da vas zaštiti. Njegovo nije da vas raseljava i useljava i preseljava, nego da vas zaštiti. Slažem se. Policija, eto, vezane su im ruke, tu je do tužilaštva i do suda. Za ove pretnje je komšija oslobođen. Bogu hvala, još uvek nepravosnažno, kao i njegova nevenčana supruga je takođe oslobođena. Oslobođeni? Oslobođeni su. Za njegovu nevenčanu suprugu je Viši sud u Čačku potvrdio presudu i odbacio žalbu kao nedozvoljenu. Vi ste pravnik, verovatno bolje znate šta to znači. A odgovor Višeg suda za ovu oslobađajuću presudu za komšiju još uvek čekamo. Mislim, odgovor na žalbu. Tu je bilo još XY prijava, krivičnih prijava, više osnovno tužilaštvo u Gornjem Milanovcu. Evo, kao što možete da vidite, ima tu gomila papira. Često odbacuje. Ovo je samo važno da je Žička eparhija se ogradila i rekla da, je li to ovo, episkop Žički? Jest. Da navedeno lice samozvani monah Melhisedek, kako sam sebe predstavlja. Tako je, da. Znači, evo ga papir da ljudi kažu da on nije svešteno lice. Da on na to, da ogradimo da... Mislim, on odlazi u tu našu Šilopojsku crkvu, prislužuje, obuče mantiju, ode tamo. Kako je to dozvoljeno, ja ne znam. Nekome ko nije svešteno lice. Ko uopšte nije ni monah zapravo, zašto se on tako oblači, ali to je njegova lična stvar. U novembru, posle tih pretnji, 2 dana posle toga mi nestaje drugi pas iz dvorišta i 5 dana posle toga mi čupaju ogradu, on i njegova nevenčana supruga, uz pretnje, naravno, zašto je takođe proveo 2 meseca u pritvoru i oslobođen u januaru 2022. A oslobođen je, pre godinu dana, a oslobođen je i u oslobađajućoj presudi stoji kako se ja nisam dovoljno uplašila. Ja ne znam da li postoji neka skala straha, neko merilo. Šta to znači nisam se dovoljno uplašila? Kako oni mogu da znaju koliko se ja plašim i kakav stres
preživljavam već 3 godine, da ne pričam o svom maloletnom detetu koje je takođe pod abnormalnim stresom, da dete ne može prosto u školi, odsutan, miran, tih, onako povučen, ne sme da izađe napolje. Prošle godine je izašao napolje konačno i uleteo u kuću, viče mama, oni me snimaju. Oni sa telefonima nas prate po dvorištu, snimaju i tako. To je bio januar 2022. U februaru kupuju, nabavljaju i registruju, prijavljuju samostrel. 22. februara prijavljuju samostrel, 25. februara mi nestaje 3. pas. I osnovano sumnjam da je ubijen iz samostrela. Da bi 15. marta 2022. ustreljen 4. pas, odnosno 1. pas koji je ustreljen, da znam. To se trenutno vodi krivični postupak. Pre neki dan smo imali ročište. Čekaj, on je ubio psa, ja to nisam. Pa nije ubio psa. Psa smo spasili, operisan je, pas je preživeo. To je bio ranjen? Ranjen, naravno, sa strelom 12 cm u vratu, gde... Čekajte, ljudi moji, pa ne može da me kome kaže, ne može savlada čoveka sa samostrelom koji ubije tuđe kučiće po Gornjem Milanovcu. Nešto kučiće. Smo nesposobni toliko? Ne, kažite vi meni šta bi bilo da je moje dete od 30 kg, pričamo o psu od 50. Šta bi bilo da je moje dete od 30 kg bilo u dvorištu? Ko je njemu dozvolio taj samostrel, s obzirom da ste rekli da ima da se psihički lečio, da je on to i rekao za sebe? Šta je rekao za poligraf? Da ima F dijagnozu? Da ima. Kako čovjek ima F dijagnozu, kako može neko da mu da samostrel da nosi kući? Pa ja sam to pitala u policiji, oni su mi rekli da je to kategorija C i da to može bilo ko da registruje, međutim on je registrovao to na svoju nevenčanu suprugu i ona je to delo preuzela na sebe. Znači, on je saučesnik u tome svema. Tako je, i ona tvrdi da je ona ustrelila psa i šta ja znam, što naravno ne verujem, ali u redu. Čekamo veštačenje. Sud je, slali su te, ja sam tražila da se veštači, pošto oni tvrde da su upucali psa u njihovom dvorištu, da je pas preskočio i tako dalje. Ja osnovano sumnjam, nisam bila kod kuće, ali osnovano sumnjam da je pas ustreljen u mom dvorištu, s obzirom na to da je strela bila u vratu 12 cm, što nije malo. A ona na sudu navodi da je to sportska strela koja nema zašiljen vrh. Ne znam kako je onda završila u vratu psa sa onako debelom kožom i onolikom psu 12 cm. Koja rasa? To je bio Rottweiler. Pas je preživeo, Bogu hvala. Eto, kažem, čekamo to veštačenje da vidimo sa koje razdaljine, pošto samostrel imamo, oduzetim je. A šta je rešenje u vašem slučaju? Pa ne znam šta je rešenje. Ja ne znam da li postoji uopšte neka zakonska regulativa u našoj zemlji. Jer vi vidite, ja sam se obraćala policiji, tužilaštvu. Centar socijalni rad se uključio pre 2 nedelje. Policija 1,5 godine po svim mojim prijavama, gde ja prijavljujem ugroženu bezbednost maloletnog deteta i sebe, ne obaveštava Centar za socijalni rad. Ja se obraćam Ministarstvu za zaštitu porodice i demografiju i Centar socijalni rad se po njihovom nalogu uključuje u ceo slučaj pre 2 nedelje. Naravno, on nikome neće da otvori vrata. Ni policiji, ni komunalnoj inspekciji, ni Centru za socijalni rad. Kogod da dođe, oni se zatvore u kuću i to je to. Ne znam šta je. Ne znam ko je, kažem vam, da li postoji neka zakonska regulativa i ko u ovoj državi, ako sam ja došla do televizije da tražim pomoć, mislim stvarno, gde živimo? O čemu se radi ovdje? Sve upravo što ste rekli. Ja sam šokirana. Posebno sam slaba na to kada se žena bori. Posebno sam slaba na to kada se žena bori sama kroz život i kad ima dete i nađe se jedan takav lik da je ugrožava i da je maltretira. On je zlotvor. Ako može jednu ženu na takav način da tretira. Znači, policija mora da se uključi, mora da vas zaštiti. Hoću ime i prezime čoveka koji vam je rekao da se vratite na Vračar. Meni je lično to važno. Dobit ćete. Meni je važno da vidim koji je to frajer koji je to izgovorio, pa vas vraća na Vračar. Tako je. Da vas zaštite maksimalno i da se ovo više ne događa. Pa valjda oni imaju neke metode kako će da pregovaraju i razgovaraju sa dotičnim gospodinom koji se oblači u odježdu monaha i nosi samostrel. Znate kako, predsjednik suda u Gornjem Milanovcu izrekao meru zabrane prilaska. Ova je mera ovde. On je tu meru više puta kršio.
Poslednji put je kršio u decembru kada mi je ponovo ušao u dvorište i ponovo zabao tu neke međne znake. Ja sam po drugi put izvodila geometre, plaćala, postavljala novu ogradu, sve je porušio, pokrao i tako dalje. Povadio je te međne znake od geometara. I tom prilikom je policajac bio na, da kažemo, uviđaju, mislim, kod mene, na terenu. I on je prišao. I policajac ga opomene. Kaže mu, nemoj da prilaziš, imaš meru. I on je prišao na nekih par metara, pritom je mera na 40 metara. Ne sme da nam priđe. On je prišao i obratio mi se. Policajac je dao izjavu da je prekršena mera i predsjednik suda u Gornjem Milanovcu kaže da on smatra da mera nije prekršena. To nije prvi put. Dakle, to je definitivno problem u pravosuđu. Definitivno. Jel on ima veze u pravosuđu? Pa ne mogu da tvrdim da li ja sumnjam. Advokatska kancelarija koja ga zastupa, koliko sam čula u Gornjem Milanovcu, oni su, vlasnik kancelarije je otišao u advokaturu sa mesta glavnog javnog tužioca u Gornjem Milanovcu. Verovatno sad oni tu posluju, jel kako već. Ja tebi ti meni, što se kaže, kod nas. Apropo prvog psa, javni tužilac, odnosno zamenik javnog tužioca u Gornjem Milanovcu, kod koje je bio predmet, s obzirom na to da imamo svedoka, očevica, mog maloletnog sina, sumnje i tako dalje, dete je progovorilo tek posle 3 dana od straha i traume. Tek posle 3 dana mi je ispričao, kroz suze naravno, šta se desilo, šta je video. Pa posle tog poligrafa i tako dalje, ja sam prošle godine zvala... Nisam se skoro izdebila koliko me ova priča pogodila. Evo iskreno. Zvala sam zamenicu javnog tužioca i pitala je što se dešava. Hoće li da se podigne optužni predlog, optužnici ili već kako to ide, nisam pravnik. Ona je meni rekla da ne podiže optužnicu zato što joj je žao da dete svedoči. Kao ono štedi vaše dete? Da. Ja pitam zašto to ne radi proteklih 8 meseci, nego sada, da bi se pas odjedan put pojavio nakon 6. Ja sumnjam da je njemu javljeno. Šta će njemu ti psi? Pa znate kako, to su vrlo onako lepi, gajeni, izložbeni psi. Znate kako, to su vrlo onako lepi, gajeni, izložbeni psi, vredni, sa pedigreom. Vidim kako ste vi sve mi jasno. Ocenila sam ja vas čim ste mi ušli. Skirajte se vi. Hvala. I vidim da ste potpuno normalna žena i potpuno na mestu i potpuno okej ličnost. I ne znam uopšte šta je sledeće. Pre 2 nedelje, sad je miran, zadnjih 10-15 dana, 28. je privođen. Ne, pa hoće da vas iseli, ali nećete se iseliti, prosto to je vaše. Ne, mogu samo mrtvo da me iznesu odande. Ne. Ja odande ne idem, ja sam rešila čvrsto da sa Vračara, da napustim svoj dom i da živim na selu. Jednim mirnim životom, zdravim životom, da gajim te pse i to njegovo ugrožavanje od samog starta. Nikog ne diram, ja ne znam šta ja njemu smetam. Uopšte mi nije jasno šta čovek hoće od mene. Često dovodim kumu moju i nedavno je bila, krajem februara, uzela je žena godišnji odmor, pošto je on krenuo, očigledno je ovom oslobađajućom presudom njemu sudija, jedini krivičar iz Gornjeg Milanovca, dao mu je krila, je li tako? I on je potpuno podivljao, onda mi je ukrao tu novu ogradu, opet počupao sve te međne znake. I ja dovedem kumu ponovo, odlazim da odvezem dete u Milanovac u školu, posle 10 minuta me kuma zove, kaže evo ih. Znači oni mene prate konstantno. Videli su da sam ja sela u auto, krenula ka Milanovcu, odmah su sišli ispod moje kuće na tu među, bacali su neko đubre u moje dvorište i kuma je snimala. I oni su videli tek posle 3 minuta. Naravno uz komentar UPM, videla nas je, snimila nas je i tako. Te večeri smo išli u policiju da dajemo izjave zato što je popuštao njegove pse u moje dvorište. Ja sam to konstantno prijavljivala jer nam je ugrožena bezbednost. Moji psi su u kući. Svi su razmaženi. Mislim, jesu i u dvorištu, gde god, mislim, gde žele. Nisu van dvorišta, Bogu hvala. I odemo da damo izjavu, vraćamo se iz policije. I prvo je njegova kuća, pa je moja.
i on prolazi autom, on nema dole šta da traži, ali nas prosto zastrašuje, verovatno. Prolazi autom, okreće auto, ja sam stavila video nadzor na kuću. Pa da, moram Mislim, katastrofa. U selu, gde maltene nema ljudi, ja stavljam video nadzor. Okreće auto i u povratku baca eksplozivnu napravu koja je toliko glasna. Ja ne znam šta je ono. Ne znam, mislim, ne mogu da kažem da je petarda zato što je to puklo, ne mogu da vam objasnim. 2 dana posle toga, da, to veče sam prijavila policiji. Taj isti koji me je slao u Beograd igrom slučaja se ponovo javio to veče na telefon i kaže, doći ćemo sutra. Ja kažem, molim, kako to mislite sutra? To je pretnja, to je ugrožavanje bezbednosti. Ja ne znam šta je on bacio. Mislim, mogu da baci na psa, mogu da baci na dete, ne znam šta je sledeće. Da li će da nam baci bombu u kuću, šta će. Tek posle 3. poziva mog i insistiranja da oni izađu, policija da izađe i poziva mog pravnog branioca, mog advokata, onda su izašli. Posle sat i po. Njima je muka. Oni kažu, joj, više ta kriva reka, ne možemo više da dolazimo. Dokle više? Dobro, vama je najgore. Ja kažem, pa da, ali mislim, ja ne radim ništa. Ja se branim. To će biti dok god se ne reši problem. Tako je. Dok on ne shvati da ne može više da vas ja ne znam ko je nadležan. Da vas maltretira. Ko je nadležan tu? Meni to, evo, sud ga oslobađa, viši sud u Čačku potvrđuje. Ko će to da reši? Potvrđuje. Ko će to da reši? Ajde to što se on oblači. On mora da shvati da ne može više nekažnjeno da vas maltretira, jer on definitivno dobija vetar u leđa ili dobija krila kada dođe takva oslobađajuća presuda, što je meni šokantno. Ali evo vidjet ćemo šta će se događati posle ove emisije. Ja se nadam da će se nešto pokrenuti. U svakom slučaju mi ćemo da pratimo ovaj slučaj. Vi imate moj broj telefona i jeste to, da kažem, moj rodni kraj. Čula sam, da. Ja sam rođena u Gornjem Milanovcu, da. Razmišljam, rekao, šta je ovo? Kad sam ja rekao, šta je ovo? On je iz Inđije došao. Ja sam iz Beograda, on se doselio pre nekih 10 godina iz Inđije. Znam da moji Gornji Milanovčani nisu tako agresivni, oni su fini ljudi. Mislim, domaćini. Jeste. Mi nismo takvi. Nisam ja jedina sa kojim se on sudi u selu. Ima tu još ljudi sa... Još? Da. Znači, to je njemu gimnastika. Nisam ja jedina. Mislim, ja sam mu tu prva i najzanimljivija, očigledno. Znate vi da imaju takvi ljudi koji obožavaju da se sude. Stalno je tako parničari se zovu. Idu po sudovima, samo tužakaju jedni i drugi tako. To ih hrani. To ih hrani. Ima takvih ljudi po selima, ozbiljno. To je već neka posebna šifra. Nadam se da postoje nadležni organi, da postoje ustanove, da postoje lekari koji će o tome da donose sud. Evo, cijela nacija je gledala ovo što ste pričali. Nesakitačni slučaj. Verovatno ceo Gornji Milanovac. Pa će da gleda pod normalno, pa to se podrazumeva za Gornji Milanovac. Dakle, javite mi šta se dalje odvija. 26. je sledeće ročište za taj samostrel, 26. aprila. Dobro. Ja se nadam da će dovoljno, samo info neki da znam šta se desilo. Ja se nadam, vi ste dobrodošli kod nas. Hvala. Da probate našu domaću rakiju. Sve sama radim. Kad budem dolazila u Gornji Milanovac, javit ću se. Dobro ste nam došli. Hvala vam puno. Hvala vama. Ovo je bila Aleksandra Rnjak u potrazi za pomoći da je neko prosto obezbedi normalan život na njenoj nekretnini koju ima u Gornjem Milanovcu, selo Kriva Reka, da može bezbedno da živi sa svojim maloletnim sinom od 9 godina, gde živi sa psima i da više ne trpi nasilje od svog prvog komšije koje na bezočan način i svim sredstvima preti i maltretira. Molim vas, aktivirajte se. Službe koje su u Gornjem Milanovcu zadužene, a i ljudi, dakle naše službe na državnom nivou koje su za ovo zadužene, ministarstvo, da se aktivirate da pomognete ovoj ženi.